Eto, confirm, ajde. Okej. Spin za 9. A daj, što ako ne dobijemo njega? A šta ako ne dobijemo njega? Ajde, dobit ćemo. Jo, on je stvarno klik. Njega, molim te, njega, nemoj mi ne... Majku li ti? Dobili smo njega! Joj, ali je meden! A, joj, najjači. Iz prve! Vidi, srećko slavi! Srećko slavi! Dobije drugara! Idu, idu polako. Lady, thank you for follow. Joj, koliko mi srce kuca. Leone, hvala za follow, tek sad, da? Kako ćemo ga zvati? Gigi, bravo, to! Kako ćemo ga zvati? Eto, kad ja pomažem, hvala ti, čoveč. Nemoj još, nemoj još. Sad čekaj. Sad čekaj. Nemoj još mu menjati ime. Da smislim. Ne može. Sad čekaj, pa. Ali sad nećemo imati srećka. Preigrat ćemo malo s ovim ovaj novi. Volimo mi i Srećka, ali tako? Daj ga njega! Da, to sam ja. To smo mi. Minaki. Da, to sam ja. To smo mi. Minaki.